Dobro večer, braće, u ovom videu ćete vidjeti kako da na normalan način sredite monitor. Ovaj monitor, kao što vidite, pado je. Digni ga, Sećo. Digni ga, tako vidite. Postolje nema, znači puklo je, ranjen je, vidite, tu je ranjen, daj ga da vidite, pokažemo. Vidite, tu je ranjen. Ranili smo ga i sad ćemo mi da ga popravimo. Kako ćemo ga popraviti, ba, vidite sad. Uzet ćemo, ako se ne samo, znaš, ovde kad bi bilo čisto nešto, imalo bi, bilo bi mesta, ali, evo se vidi tu, vidi se, super, ćemo spustiti ćemo dole, ba, tako. A sad, jednom priliku sam tražio Ćaleta, bilo je teško vreme pre, kao da je sad mnogo bolje, ali, tražio sam grafičku, ba, on je rekao, ima ta ti namesti grafičku od drveta. Baj moj, kad imaš burgiju koja ne može da izbuši plastiku, brate, znaš, pa onda ti radi, sine. Da sam dvojku stavio. On ga izbušio do kraja. Sad jesam, sine. Unoš, unoš, jedan šal, ba, okreni tu, tamo se vidi. Šta se vidi na kameru, ba, jesi ti kamerman, ali nisi? Tako. Može šaf jedan, može. E, a dugačak je, ba, ima da ga zavrnemo u sto, može. Da li će ti stoji u sto, da se zavrne, da ne pada, bate, može ga šupiti. Tu ga stavi, tu. Ček sam da ovo izvadim žicu. Na mesti ovo ravno, da ti bude, da će biti u sto u šaf, ne, sine. Tako, e tu, ravno stoji tu, a? A ovo žica izvadi ovu žicu ispod, tako, ne može to ispod ide. Tako, tako, može gušav, imamo ravno stoji, aj. Čemu sto, nećemo sto. U sto. Hm? U sto. U sto? Da. Drži ga. Drži. U sto, stavim. Jeste. Eto ti, sad može da se klima i ne može da padne. Znaš, malo ćemo da ono počustimo, a? Dobre, ne može više, to je to. I tako, braću moja, namestite drvenu grafičku. Ja mislim da je imao, hekler. Hehehe.